Da li ste imali neki problema prilikom glasanja? Ne, sve najbolje, pošlo u najboljem redu. Šta očekujete od izbora? Da imam veću penziju. Očekujem najbolje, ali šta će da bude, vidit ćemo. Šta očekujete od izbora? Da vam rečem iskreno, ja, a to ne mogu, šta očekam. Uvijek želim u nadu za bolje, ja. Šta će da bude, to ćemo vidjeti do kraja šta će da bude. Da li ste imali neki problema prilikom glasanja? Ne, nisam. Ništa. Šta očekujete od izbora? Ništa. Više ne znam šta da očekujem, pošteno da vam kažem.